Danas sam došla u školu sa novim Labubu na torbici. O, gledajte kako je sladak. Ćao svima, i ja sam tu. Gledajte, također imam igračku na svom rancu. O, ćao Betty. O, Bože, ova seljanka je došla. Sklonite se svi, ja sam došla u školu. Gledajte, a to je moj Labubu. Kako vam se sviđa? Moj Labubu nije samo igračka, živ je. On zna da pleše i uvek nosi ranac za mene. Obožavam svog Labubua, tako je moćan. Hej, šta radiš ovdje? Ples u školi, prestani, čas je već počeo. Sedi na mesto. Danas imate test. Nadam se da ste spremni. Hajde, možete početi. Test, ozbiljno? Rešit ću ga za 5 sekundi koristeći GPT chat. Da, svaka mi. Moj telefon. Amber, ne smeš da koristiš telefon. Tako si smešna. Pogledaj ovdje. Ovo je varalica. Da, sakrila sam je u rukavu. I nijedan magnet mi ne može ništa. Gospođice Betty, gde vi virite tamo? A šta, nigde učinilo vam se? Dobro, ali pratim te. Jeste vidjeli, sve uspelo. A moja metoda varanja zaista radi. Gledajte, svuda imam puškice, to je tako cool. Sad ću sigurno dobiti 5 za test. Da, tako sam pametna. Gledam te. Nećete ništa sakriti od mene. Dovoljno. Sad ću proveriti gospođicu Betty. Ponaša se previše sumnjivo. O da, to su puškice. To neće proći kod mene. Sad ću sve izvući iz tebe. Znala sam da me varaš. Šta sebi dozvoljavate? Dosta. O ne, šta sad da radim? Neću rešiti sam ovaj test. I tako će biti sa svakim ko želi da me prevari. Jel vam jasno? Dobro, ja počinjem. Ja sam se spremala kod kuće. O ne, olovka mi se slomila. Moram da nađem novu rancu. O, čokolada. Ali ne želim je za sad. A to je moj ljubimac Paco. Volim ga. Otkud ti u mom rancu? Trebao si da budeš kući. Ok, vraćaj se nazad. Opa, nalepnice, super. Odgovore mogu označiti nalepnicama. Da, uspela. Svaka mi čast. Jao, a šta ja da radim? Ne znam odgovore. Ne mogu da padnem na testu. Onda mi tata neće kupiti jahtu. Tačno, treba mi pomoć. A evo i Sema. On je moj čuvar i uvek mi pomaže u svemu. Hajde, pošalji mi odgovore. Hajde. Šta? Ne, to neće uspeti. Neću dozvoliti da Amber prepiše odgovore. Šta? Moj sto gori! Kako se to dogodilo? O ne. Požarni alarm se uključio. Sad je sve mokro. Dakle, to je zbog vas, devojke. Obe dobijate 2. Čekam vaše roditelje u školu. Šta je to? Ja sam završila. Svaka čast. Ovo je nagrada za vaš trud. Devojke, dobila sam nagradu. Cool. Mama i tata će biti ponosni na mene. Devojke, uskoro ćemo imati maturu. Ja ću izabrati kraljicu na njemu. Hoćete ići? Naravno, ja ću. Treba odmah razmisliti o odeći.
Šta imam u svom ormariću? Wow, tu je toliko novca. Savršeno. To je dobra ideja. Imat ću haljinu napravljenu od novca. O, ja ću biti najbogatija kraljica. Kako cool. A, zelena boja mi tako dobro stoji. O, tako si lepa, Betty. Da, uzmi pare i odlazi, Lindsay. Baš si bezobrazna. Kako se usuđuješ da bacaš pare u mene? Dobro, i ja ću napraviti sebi lepu haljinu. Svi će mi zavidjeti. Šta to imam ovdje? Samo paučinu. Ko se to smeje? Pa to je Betty. Uvek mi se smeje. Šta da radim? O ne, i ormarić mi se slomio. Ali to je dobra ideja. Šta ako napravim sebi haljinu od kartona? Mislim da je to baš dobra ideja. Zatim ću dodati nekoliko kesa. I ovaj papir. Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Eto. Wow, Lindsay, tvoja haljina izgleda prilično dobro. Iako je napravljena od smeća. Odakle dolazi taj vetar? To je moj zlatni ormarić. U njemu je instalirana super brava. Sa mojim otiskom dlana. Da. Gledajte, unutra ima puno haljina. Wow, sve je tako lepo. Koju da izaberem? Možda ovu? Ne, to više nije moderno. Šta je sa ovom haljinom? Strašno. Sljedeća. Wow, da. To je baš ono što mi treba. Wow, Amber je tako lijepa. Šta ste zaboravili ovdje? Odlazite! Izgledam predivno. Vreme je da odemo na matursko večer. Jeste li vidjeli modeću? Vaše haljine su ukrasne. Dakle, vreme je da osvojim titulu kraljice. O ne, sad ću pasti. Gospođice Amber, kako ste? Ajoj. Toliko dugo sam čekala ovo večer. Sve mora biti savršeno. A to je kralj večeri. Zaslužio je tu krunu. A ja ću biti njegova kraljica. Hej, sklonite se. Ja sam ovdje kraljica. Ćao, Ken. Ja sam tvoja kraljica. Wow, Betty, kakva cool haljina. Što ona sebi dozvoljava? Ne, ja ću biti kraljica. Samo treba da uništim njenu haljinu. Šta? O ne, moja haljina? Kraljica ne može biti u mokroj haljini. To je smešno. Betty, bolje da odeš. Da, odlazi, Betty. Znam da si ti kriva. Šta sebi dozvoljavaš? Sramotila si me. Tako ti treba, Amber. Što? Kako neočekivano. Ostala sam kraljica mature. Kako sjajno. Ken je moj kralj? Neću to ostaviti tako. Sad ću uništiti joj haljinu penom. Da. Tako ti treba, seljanko. Šta se dešava? Lindsay, postala si još lepša. Šta? Zaista? Sad izgleda mnogo bolje. Moja haljina i cipele su savršene. Da, budi moja devojka, Lindsay. Naravno, pristajem. Sklonite se. Plesat ćemo naš prvi ples. Volim te, Lindsay. Što? Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se sasvim uskoro. Ćao, ćao.